Nikog se nije bojao. Ničeg se nije plašio. Ali jednog jutra, jednog lepog jutra, učini mu se da je video nešto. Ali reče sebi, verovatno ništa. I imao je pravo. Tako kako je on shvatio stvari, to i nije bilo ništa. Ali tog jutra, tog istog jutra, učini mu se da je nekog čuo. Otvori vrata i zatvori ih, rekavši niko. I imao je pravo. Tako kako je on shvatio stvari, nije ni bilo nikog. Ali ga odjednom uhvati strah i razume da je sam. Ali ipak nije baš sasvim sam. I tek tada vide niko i ništa stoje ispred njega.